Dragi moji prijatelji, drama Velikog petka je potresna za svakog iskrenog hrišćanina i veoma je značajno poznavati je i udubljivati se u dubinu Hristove patnje da bismo bolje shvatili koliko smo skupo plaćeni. Velike muke, ispuštanje krvi i smrt tela koje je Gospod Isus prošao radi našeg spasenja, zato da bi nama Bog Otac oprostio sve što smo počinili i što ćemo do kraja života još učiniti, izazivaju tugu, bol i suze, ali i neopisivu slatku radost zahvalnosti. U knjizi proroka Isaije 53. glava piše: ali on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naša bezakonja. Kazna beše na njemu našega mira radi i ranom njegovom mi se iscelismo. Mučen bi i zlostavljan, ali ne otvori usta svojih, kao jagnje na zaklanje vođen bi. Kad bismo mi bili zahvalni celog života, svakog dana, od jutra do večeri, ne bismo mogli iskazati svu zahvalnost za ono što je Hristos učinio za nas. Ipak, ova mučenja Velikog petka nisu kraj, ona su donela neopisivu radost i ushićenje kad je Gospod Hristos vaskrsao i pobedio smrt i sveopšte zlo, zlo koje imanentno i transcendentno obitava ne samo u ovom, već i u onom svetu. E sve je to Hristos pobedio za nas i njegova pobjeda je i naša pobjeda. Iz toga vidimo, ni jedna vera nije kao hrišćanska. Nisu sve vere iste i ne može se reći da je sve to u suštini isto i da vodi ka istom. To je samo nepoznavanje i površnost. Jer u svakoj drugoj religiji čovjek je ostavljen sam da se bori sa svojim gresima, a Bog ga pomaže sa distance, sa daljine, sa nebesa. Samo u našoj veri sam Bog silazi da se pobrine za naše spasenje i osvoji nam večni život. On je sišao sa nebeskog trona, ostavio je savršenstvo nebeskog carstva i tog života nebeskog i sa nama je poživeo težak ljudski život i pobrinuo se da nakon smrti tela svako od nas vaskrsne dušom ko poveruje u njega i da ostanemo u večnom životu. Zar to nije dokaz da je Hristova nauka spasenja potpuno otkrovenje Boga čoveku i savršen način spasenja? Svaka duša nakon smrti tela će živjeti u večnosti, ali u kojoj večnosti? Kakvoj večnosti? Večni život je večnost u Božjoj blizini, u Carstvu nebeskom. A večna smrt je život u večnosti, ali u udaljenosti od njega, Tvorca Boga. U Evanđelju po Jovanu čitamo, 3. glava 36. stih, čitamo: ko veruje u Sina ima život večni, a ako je neposlušan Sinu, neće vidjeti života, nego gnev Božji ostaje na njemu. Na svakom od nas, na svakom čovjeku je gnev Božji zbog naših stalnih svakodnevnih grehova koje mi činimo u mislima, u rečima i u delima tokom celog života. I šta god radili, mi ne možemo to da isplatimo. Ali ko poveruje u Hrista, opraštaju mu se gresi. Ko ne veruje ili pljuje na Hrista i progoni i ubija hrišćane zbog Hrista, gnev Božji ostaje na njemu i plaćat će ga u večnosti. Kako je to stravična budućnost. Zamislite, večnost. Ne 10 godina, ne 100 godina, čak ne ni 1000 godina, već večno. Zato mogu da kažem: hvala ti Hriste da si podneo tako veliku žrtvu za ceo ljudski rod, pa i za mene grešnu, tako da ja ne bih morala u večnosti večito u mukama plaćati ono što je nemoguće da isplatim. Na kraju mogu da zaključim: bitka protiv sveopšteg zla je bila Hristova, ali pobjeda nije samo Hristova, nego je i naša, nas hrišćana. Mi kao Hristovi sledbenici delimo njegov tron i delimo njegov autoritet i pobedničku silu nad snagama večitog zla, neprijatelja Satane,
i to nam omogućava da budemo pobednici, a ne pobeđeni. Smrt i zlo više nemaju snagu nad nama, jer je Gospod Hristos izvojevao pobedu nad njima za svakog od nas. U tome je radosna tuga Velikog petka. Dakle, smrt i zlo privremeno imaju izvesnu snagu, silu nad nama u toku ovog telesnog života, ali kada prizovemo njegovo Hristovo ime, mi bivamo oslobođeni. Ali zato u večnosti smo potpuno oslobođeni od svake tiranije smrti i zla. Isus Hristos nam je poručio: koji veruju u mene, dela koja ja tvorim, i on će tvoriti, i veća od ovih će tvoriti, jer ja idem ocu svome, i što god zaištete od oca u ime moje, to ću učiniti, da se proslavi otac u sinu. U svetu ćete imati žalost, ali ne bojte se, ja sam pobedio sve. Eto kako je veličanstveno biti hrišćanin, i želim vam svako dobro i napredak.